broj 7, moj omiljeni broj. To je to, braćo, vatra. Where are you from? Senegal. Senegal? Yeah. Oh, Senegal. Senegal, Senegal. Ma cos'è? ma, dove l'hai comprato? Ništa lepše, ljudi, nego kad ovako utovarim za 20 minuta ovu gožđuriju. Svežem sve ovo i gas. I to ovako uzmete ovaj španer. Zabijete ga ovako ispod i onda ga ispravite. Onda ova mašinica mora da ide na drugu stranu. I? Provučete ovde, vidite ovde. Tu se provuče španer. Namesti se pravo da bude sve. Ko strela, Slovenci isto mogu da vas kazne ako su vam obrnuti španeri. Pazi ovo nazad, jemo. Dobro, ajde, smiri se. Ovo povučete ka gore. Ovako. Stani sad. Ovako. Onda povučete opet ka gore ovako i spustite ga dole skroz. To je to. Joj, vidi ovaj, nije. To vam je to, drugari. Nema gde da mrda to nigde. Ja. To vam je to, i onda kad vas zaustavi Slovenac. O, gde si, šareni? Ti si taj što nikad ne vezao robu, a ne možemo ni da ga uvatimo. Ja kažem, taj sam.
I onda pogleda unutra i kaže, ooo, danas ste imali sreće. Prijatno i doviđenja, sretan put vam želim, sretan put. Pokažem kako se izlazi iz ovog parkinga kad imate ovakvu situaciju, znači ispred vas kamion i nemate previše prostora. Prebacimo u rikverc, namotamo malo kamion desno, na prikolica ode tamo ka njegovom retrovizoru, znači da ide u levo, ovako, da iskrivimo što više možemo i onda ispravljamo kamion. Napravimo naravno što više prostora nama kad budemo. Smotamo ovako desno što više. I onda ga savijemo. I onda kupujemo prostor što više ka tamo. Znači gledamo samo desno da nam prikolica, prođe kolegu ovde. Vidite, ja sad kad bi motao ka tamo da idem, onda bi ovde zakačio s leve strane. Znači ja moram da gledam samo da prođem ovde kolegu. I da kupujem što više prostora. Evo vidite. Tamo sam prošao, ovde sam prošao kolegu. I kupujem sebi prostor, znači ka napred. To vam je to, braćo.
Pusti malo prikolicu zato što je nisko gore ono zakačeno. Društvo, danas malo turbulentnije kao po običaju kad se vozi kroz Srbiju, ali nije to ništa strašno. Pregurao sam sve to. Evo vraćam se sa ture 10. dan, znači mrtav sam, idem kući malo da odmorim. Ove nedelje je bilo 3 videa samo zbog vas, znači iscimao sam se maksimalno. Biće još mnogo toga, snimat ću vam video kako da se uparkirate bez ikakvog problema za početnike, znači najprostije objašnjenje, a do tada lajkujte, subscribeujte se vi koji niste i ljudi, vidimo se u narednom videu. Ćao!